Ja sam mislio da si makla ti ovaj tiganj. Ma ne, to je onaj zdravi. Šta zdravi? Pa imam dva tiganja, jedan zdravi, jedan bolestan, a ovaj bolestan je... Dobro večer, Mara. Šta? Dobro večer. Neću peši. Dođi, dođi. Šta spremamo danas? Lovački tiganj. Molim? Lovački tiganj. Što si postao fin, molim? Malim. E, sipamo ulje. Za početak. Dobro. Šta je lova... Evo vidiš, sastoji se od svega tu, navedenog. Sve mi je to jasno. Šta ti je ovo kikiriki? Kikiriki, slavim. Pečurke. Pečurke, kakve su ovo čudne. Kostrina si neka. Šta ti je? Lukac, nek pređe vamo. Šporet. Dobro. Šporet na... Na neč, neće. Petaju. Četiri. Hoćeš li naučiti da ja nikada ne pijem na neč? Dobro. E, seckamo piletinu. Sam malo da mi ode pavlak. Kako je seckaš? Nož. Dobro. Dobro, ajde, seckaj nožem. Što me zanima čiji može još da se sečka. Sekirom. Ja ne znam, probaj sa šrafcigerom. Sad ću me masno da ove da eliminišem. Šta reče, pravimo lovački? Tiganj. Lovački tiganj. Da, za pola sata brzinsko super jelo. Jesam jeo? Ne. Slično smo nešto pravili, ali nije. Ovo ne ide u rernu, nego ostaje tu gde jeste. Mara, najbitnije, zaboravio sam da te pitam koliko ovdje ima i šta ti je ovo, piletina? Pileće file, 400 grama. Pileće file, 400 grama. Okay. Da. Sada ćemo da dinstamo, pošto piletini treba 5-6 minuta svega da se prodinsta malo. Za to vreme perem praziluk. Pečurke su oprane, perem praziluk i za 5 minuta ubacujem polako pečurke pa praziluk. Ajde. Mara, znaš što mi samo nije jasno? Šta znam? Znaš, kažeš, ovo treba da se peče 5-6 minuta, ja ću zato... Pečenje pomenula. Dobro, prženje, dinstanje, biber. Biber. A kažeš, odmah na prazi luk, a uzmeš, seckaš obični luk, znaš, i onda ja... To se zove nemati prazan hod. U totalnom zbunu. So. 400 grama piletine, pilećih filea. To je... Za početak, ona prva stavka. Jedna glavica luka, ovog običnog crnog luka. Što ti to toliki taj luk, neće sitnije da mislim? Neću sitnije, pa ne mora si da ušto si ti posto fin. Nisam ja posto fin, ja sam uvijek takav. Ja ko te ne znam skupo bi te platio. Luk smo isekli, dakle na šnite, pola pa na šnite. Nego da će meni stati sve u ovoj moj tiganj. Kako reče, lovački tiganj. Za pola sata, super, jel? Živo me zanima. Svane mi nije jasno što je, ovo nisam nikad jeo pre. Pa ne znam šta bi ja se trebao da kažem. Gde ti ovo spremaš, Marina? Gde sam ja u svemu tome? Ne znam šta ti kažem. E, smanjujem sada malo temperaturu. Ups. Ajde. Tako, a to je četvorka. I nastavljam dalje da seckam. Šampinjone pa praziluk. Evo ga miriš. Aha, znači to mi najavljuješ ubrzano. Da, da. Pa reci mi nisam Mara od koristi. Super si mešalicu. Znaš? Pravo si mešalicu. Mešalica. Mešam i snimam i montiram i sve radim. 250 grama šampinjona. U, da, to smo zaboravili. I jedan praziluk. A, kako će to da bude dobro, Mara. 2/3 posla je gotovo. Pola sata ručak. Da. Zaista pola sata.
Šta sad? Ništa, čekamo da spadne ovaj brazilog. I onda dodajemo još ove dva sastojka. Znači, još malo, koliko još mora? 5-6 minuta. Evo nas. Šta smo ono hteli? Da završimo ručak. Da se pozdravimo. Dođi ima da se vic, pozdravimo. Ima jedan vic, da ga ispričam. Znaš ti ono kada je Crnogorac rekao, ajde se pozdravimo. Ne. Bolje. Super. Bezobrazan. Pa što ga pominješ? Famozna Pavlaka, neutralno za kuvanje. Heavy cream. Koliko? Oh yeah, 200 grama. Pa, tako naučio me Kanadjanin ili Amerikanac, ili Amerikanka, pardon, Kanadjanka, ne znam. 200 grama Pavlaki, šta je to? 200 grama krem sira. 200 grama krem sira. Običan krem sir za sendvič. Znači, Pavlaka 200 i krem sir 200. Da. I ceo taj buć kuriš? Joj, buć kuriš, joj, ti si buć kuriš. Mislim, miriše lepo da se razumemo, nemam ja taj problem. Aj kameru malo da ne bi tiganje odleteo. E, jel te nije naučila baba da se ova vrška uvek ne. Tamo negde? I Lola zna kako da sa mnom u kuhinji da se kreće, ti ne znaš. I šta sad, sa tim gotovo? Ne, nekoliko minuta. Prilike? Do 10 minuta, obzirom da ovo nije visoka temperatura ringle. Znači lepo sve promešati. Znaš kako je lepo zamirisalo. Da. A izgleda vrhunski, iskreno. Znam, ti misliš da ja svašta biram za reprezentaciju? Ne. Za prezentaciju. Ne, nego za reprezentaciju, za reprezentovanje. Ili za prezentovanje. Ajde, vozi tamo, pusti me sad reprezentacije tvoje. Ko je selektor naše fudbalske reprezentacije? Ja. Trenutni. Aktuelni. Ja. Skoro je bilo ono pitanje pa ga nismo znali. Se sećaš? Da. E, dodaj začine. Ajde. Cayenne biber, ili ti ona ljuta paprika. Kako je, neki zovu. Pola kašičice. Pola kašičice, prilike. Da. Malo vegeta. Kako da? Malo samo, neću puno staviti. Pa i to je otprilike pola kašičice. Možda malo jače. Tako, ali neću puno zbog boje i zbog svega. I još malkice bibera, ovog običnog bibera. Jer je opet zato i lovački. Malo oduševljavaš me, majke mi. Što? Ne samo onaj široki auditorijum, vani u svetu, nego i mene. Što? Pa gde, odakle ti ovi recepti? Ti znaš da je radoznalost upravo mačka. Mlad sam, naučit ću. Ali to je drugačije kad ja kažem. Dobro. A što je kad... E, kad se, čekamo sad da se smanji malo ovaj sok, vidiš ovo što tečnije nego što treba da bude, da ispari malo, da. I to je gotovo. Ajde, Maro. Šta hoćeš? Šta hoćeš od mene? Sad za ovih 10 minuta dok se ovo krčkalo, mi smo odgledali onaj recept prošli. Šta smo zimali? Knedle. Pa smo se smijali. Smijao si se ti, a ja sam se opet nervirao zbog tebe. Jelo je gotovo. Jelo je gotovo? Jelo je gotovo. Dakle, suma sumarum, 30 minuta. Okej. Okay. Gasim. Gasiš šporet? Da. I to je to? Da. Vidimo se za degustaciju, Maro, i serviranje. I sad, samo zato što ti misliš da ja nemam nož, ti možeš da mi se ode... Ne treba ti toliko mesta. Dobro večer, poštovani gledalci. Test. Te radi ovo. Evo ga. To je taj... To je taj... Kaže se, draga, molim te, pomeri mi viljušku. Lovački lonac. Nego tiganj. Ja? A čekaj, tiganj. Nije... Lovački tiganj. Čekaj, nije moglo da se... Uzimi, daš tu viljušku. Nije moglo da se stavi ovo sve u lonac. A zašto bi stavljeno lonac kad nemaš materijala za lonac, nego dovoljno za tiganj? Pa, na primer, ako je osmočlana porodica u pitanju,
Šta sam sad uradio ovo? Vidio ovo što mi se patio. Svaki put imaš neki tehnički problem. Ama svaki bogoveti put. Dobro, aj smiri se malo. Evo ga. Evo ga. E, ajmo da jedemo. Dakle, lovački lonac. Zlatko. Ne, ne, ne. Diganj. Sad sledi dramska pauza i duboko razmišljanje. Ustati ili odustati? Ti znaš da sam uvek bio iskren što se ovoga tiče. I vrlo temeljan. Marav, zarez. Pikantno mi je. Što je odlično. I znaš na koju... Na što me ovo podsjeća malo? Na što? Izuzetno. Izuzetno dobro je ovo. Zaista si zadovoljan. I nemaš zamerke. Ne. Snegom sutra pada 100%. Spremala si jedan sos od makarona. Misliš sa makaronama? Da, nešto sa makaronama. A znam da imamo tih recepata 4-5. Akcenat je na tim sosovima. Jedan od njih je bio sličan ovome, ali ovaj pikantan, ovaj je... Ne misliš na ruski? Nemam ti pojma. To na ruski, ja tko znam, majde, možda. Pa jedini koji liči je ruski. Moguće. Kako je ovo? Kako ti to veze ima? Ovdje ide krem sir, tamo Pavlo. Ne znam. Tamo ide senf, ovdje nema senf. Praziluk jedino. Kako je ovo dobro. To djete si. Ali eto, čekate ručak i sutra. Lola neće jesti, ja mogu da preskočim. Što ja ovo nisam jeo do sada? Evo, za se postoji prvi put u životu. Sad ide ona njena. Mlaci naučit ćeš. Mlaci naučit ćeš. Ne, pusti mene da primenim na pravom mestu. Gde mislim da treba da implementiram. Upravo sam se zaljubio još jednom u tebe. Ja sam mislio, pa ljubav do srca vodi preko stomaka. Može kroz usta, jel? Znaš što sam probavala? Da ja na snimcima izgledam mnogo umornije nego što se osjećam zapravo. Jesi ti to primetio? Ne. Ti si meni uvijek lepa. Hvala. Da sam Bog da sebi upala lepa ko tebi. Valjda je to bitno. Mislim da je bitan i lični dojam. Aj ne filozofiraj, molim te, jedem, uživam u hrani, kakav red dojmove mi sad tu... Plasiram. Vidiš da sam raspoložena večeras da ono... Ljudim. Super brz ručak. Pa nije ni skupo. Ovako, da ne prikrivam Mari oča. Ma slobodno, može Mara i van kadra. Jedan od jačih... Kad... Istere mi oči budalo. Još drugo tamo. Jedan od jačih recepata, po mom skromnom mišljenju, a vi znate da ja uvijek kažem kako jeste, doživljavali ste od mene... Ovo ne valja, ovo veze nema, ovo ovako. Takozvane Marine debakle. A nisu debakli. A na primjer opet vidiš, evo opet se vraćamo na one, one tvoje mikro... Pogačice. Pogačice one. One se zatrnulo. Koje su meni katastrofa, ružne i loše. Hajde, može da sjedi, ja ti ono ko hleb uz nešto, ono, ili da namažeš paštetu na nešto. A inače puno hleba jeviš. Ili da mažeš paštetu na njih ili nešto. Dok, na primjer, baba ih voli, feedback na komentarima, pozitivan, katastrofa, dobro, prošlo, meni je katastrofa užasno. Ali? Ali da je to stvarno loš recept, pa da te čovjek razume, nego nije. Baš je lepo, baš je super brzo, mislim, grickalice u pitanju nije, ne možeš ručati pogačice. To se meni negde naglasio i zar ne? No dobro, bitno mi je da si ti zadovoljan. Moći ćeš sad da spavaš.
Evo. Najbolji od sve djece. Još malo da si ga očistio i ne moram da ga perem. Hoće da ga oližem? Nemoj, molim te, nemoj kao bogate, nemoj, sve okej, okay. Sve u redu, praću. Ti znaš ko to radi? Ko? Pa ja. Dobro, ali ne moraš sve svoje adute da otkrivaš sada. Pozdrav za onog. Coca-Coličara. Što je strogo protiv moje Coca-Cole, veliki pozdrav za njega. Ali, ja... Posle dobrog jela, uvek popijem čašu do dve Coca-Cole. Uvek. A ovo je odlično jelo. Eto ga. E, znaš što sam htjela da kažem? Sad sam se svetio. Malo prije dok smo... Javio nam se Mopsolina na temu prošlog recepta. Koji smo malo prepustili. Da. Knedle. Samo da ti kažem, da te pozdravim. I od mene, ćao. Žao mi je što imaš lekarski problem, ali on je rešio. Ja sam u dva navrata u svom životu imao problem sa gvožđem. Baš sa gvožđem, ne direktno anemija. Nisam bila nešto ekstremno anemična, ali mi je bilo nisko gvožđe. Forsiraj pileću džigericu, cveklu, crveno voće, kupine borovnice, spanać je kliša i pirinač. Znači, pirinač, to sam... U ovoj trudnoći saznala, nisam znala zaista da je on izuzetno bogat gvožđem, ali da, jeste. Tako da, ne treba ti uopšte nešto puno da kažu da je i konjsko meso super za krvnu sliku, ali ovaj, ja ga nisam jela. Meni je pileća čigirica, cvetla i spanać su meni ono, super brzo sređaju gvožđe, tako da, eto, probaj. Pojedi ti malo mesa i sučuka i pršute i nek ti malo tamo kupe pečenja. E, stvarno kad reči... Nemoj da se stidiš ti toga, onaj, ako znaš nekoga ko ide put Sjenice ili dolazi nazad, neka ti svrati u Dugu Poljanu i neka ti kupi ja, kilo pečenja. Boljeg pečenja u životu nisi jela. Vrlo reprezentativno mesto. Nebitno je to, bolje pečenje u životu nećeš pojesti. Čak i Marinina mama je to potvrdila. Dobro, ne ljubite jagnjetine, a ja nisam ljubitelj mesa, meni nije bilo wow. Pojedi i da vidiš kako ćeš da ozdraviš. Veliti... Što ti se vratio akcenat? Veliti, čim o mom zavičaju priča, ja moram ovako da pričam. Veliti... Sjenica, gdje je ne, kad bi... Gde se poliraš? Sad poliraš ili se poliraš? Kad pričaš mojim akcentom. Ja pričam nekim svojim akcentom i trudim se da pričam razgovetno, da me svi razumeju. A znaš li koliko te ljudi, kad kažeš da si iz Sjenice, ne, pa ti podsjećaš da si iz Beograda. Omakne ti se po koji, ono... Da, gdje sam ja iz Beograda, ja sam ti iz Sjenice, bate, nemoj mi ti to tako, ja sam ti... Da... A da što hoj ti od mene? Želimo vam laku noć, ugodno večer, ugodan dan, gdje god da ste... Ovo je sad bio knockout. Hoćeš li da im otpevaš? Ne mogu sad. Budite sa nama, mislite na nas. Ćao.